Aleksa, dobrodošli na kanal televizije Studentski grad. Moje ime je Aleksa Ivanović, ovo je emisija Diskurs. U nadam se vama dobro poznatom terminu, utorak 20 časova i par minuta, zavisi od toga koliko zapravo imamo probleme sa realizacijom, pa ponekad i zakasnimo par minuta. Naša televizija je najavila ko će biti moje večerašnje gošće. Ja se nadam da su mnogi od vas bili zadovoljni mom izborom i da će večeras pogledati ovu emisiju. Ja ću vas pre toga samo podsjetiti da je još uvek aktuelan četvrti po redu časopis naše televizije, koji je ovih dana ponovo odnešen, dakle, na recepciji ovih blokova, tako da ko nema od vas može da uzme svoj primjerak. Recimo da radiš uživo, posebno ti si radila u voditeljskim parovima, što je po meni lično i teže i sa mnogo sagovornika i to nije baš lako koordinisati, u pravom trenutku skočiti sa pravim pitanjem i s druge strane voditi računa o tome da svi ti ljudi budu podjednako vidljivi. Zastupljeni, pa ne možeš to da li ti se ponekad desilo da si svesno da si u etru, a Pink uvek ima ogromnu gledanost i da kao da gubiš kontrolu, kao da je tišina, da ne znaš šta ćeš da kažeš u tom trenutku? Jesam, ja mislim da razgovor jako zavisi od sagovornika i ja sam jako srećna što sam emisiju Sav taj Pink i da i 5 do 12 radila sa Boškom. Da. Jer postoje neki sagovornici koji me baš nisu inspirisali. Prosto, možeš ti da se pripremiš, ja sam neko ko se i pripremi i znači nisam, u tom smislu jesam štreber. Ima tu improvizacija, ali volim da imam, ali sad znam da sedim i da gledam ovako i da trepćem i mislim se, bože, šta li ovič, i gotovo, vidim, gubim i ne zanima me, nemam želju ništa ni da pitam i prosto usporim i onda tu uleti Boško, tako da je on te ljude, imali smo različit senzibilitet po pitanju sagovornika, tako da Boško je peglao tamo gde meni nije bilo zanimljivo i suprotno, tako da nije uvek surovi profesionalizam, a prosto uvek ti je neko simpatičniji manje ili više. Jasno. A kako ste se vi, da kažem, družili, da li ste se družili kad su gosi kamere? Nekako mediji su postavljali? Jesmo se družili, Boško i ja smo družili, ali kad smo radili zajedno, te godine bilo je krv i nož. Ja sam otišla posle te emisije, mi se nismo čuli sigurno 2 meseca, a družili smo se najintenzivnije početak Sitija, pa tih prvih 5-6 godina. Nekako najviše, živjeli smo u istoj ulici, izlazili smo, ja mislim da je klub 4 sobe, industrija, deoničari smo bili sigurno, što zbog posla, dosta smo i putovali, tako da, eto, dosta smo vremena provodili zajedno. A sa devojkama, ovo te pitam zato što ti si nekako, rekao sam, u najvi najstrajnija, čini mi se, jedino si ti ostali, ste prve postali, ti i Boško ste jedini ostali. Pa znaš šta, Marija se udala, sa Marijom ste i dalje u kontaktu, ona je sjajna, sa Biljanom se s vremena na vreme čujem, evo, sa Ivanom radim, ali Ivana je iz neke druge postave Sitija kad sam ja već otišla, ali kada je trebalo da izaberem neku osobu, kada sam smišljala koncept i s kim bih voljela da radim, nekako, jako se uopšte nisam družila sa Ivanom, Ivana mi je bila i pokazala se kao najbolji izbor, a što se tiče, pa znaš šta, ne da li mi je prijateljstva na muška i ženska, ali nisam sad neko ko se mnogo druži sa poznatim ličnostima, nemam tu vrstu odnosa mnogo, imam 2 osobe sa kojima se družim, ali to je od 96. do sada tako normalno, tako da, znaš, u moru nekih sagovornika ljudi i situacija prepoznaš neke ljude koji ti odgovaraju i to je to, a ja sam i dalje jako srećna što su moje 2 najbolje drugarice od ovoliko, tako da to je nekako moj, jedan od najvećih uspeha, time se užasno ponosim.